Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli ponovo na kanal Mator Konj i na još jedan razgovor o stripovima. Danas je moj sagovornik Nikola Dragomirović, urednik strip izdanja u Čarobnoj knjizi, popularni Karven, na forumima i na Discordu. Nikola, dobrodošao i hvala ti što si se odazvao pozivu na ovaj intervju. Hvala tebi na pozivu i izvini što si morao da čekaš celu ovu sramsku gužvu da prođe, bio si onako uviđen kad smo se dogovarali jer ja sam ti rekao samo me pusti da prođe sve ovaj sajam i da prođe jedno 10 dana posle sajma da se saperem pa onda i tako da evo super, uspeli smo se iskombinujemo i ovaj put. Pa dobro, možda i bolje što snimamo posle sajma, za sajam je bilo dovoljno najava kako ja mogu da zaključim. A onda ovako malo jednu nedelju dana posle sajma da svedem utiske. Pa ajde onda to da nam bude i prvo pitanje, kako je za Čarobnu knjigu prošao sajam i šta si ti lično pazario i pored tih nekih izdanja Čarobne knjige, šta te je najviše zainteresovalo na sajmu noviteta? Pa pazi ovako, meni je sajam bio, što se mene tiče, veoma uspešan. Ovo je meni neki peti, šesti sajam, ne znam, ni ja, a drugi uz Čarobnu knjigu. Tako da, onako, kad povučem neku paralelu i pred koronarno vreme i ove sad dve godine nakon korone, meni se čini da je ovaj sajam bio izuzetno uspešan, izuzetno posećen. Vidio sam da su razni izdavači imaju razne pristupe, ali mi smo malo u drugačijoj situaciji, zato što Čarobna knjiga ima dva štanda pre svega, jel? U glavnoj hali, hali 1, gde masa ljudi ide, gde je najveća posjećenost. A ova hala 4, to je već standardno ono okupilište stripofila i ljudi koji već znaju zašto dolaze u tu halu i pošto sam ja na njoj bio, mislim, ja sam nekako ono vezan za taj štand na hali 4, ljudi su tamo dolazili koji uglavnom već znam mahom i po licu ili makar i ako ne, već i po imenu. I to su ljudi koji znaju zašto dolaze tamo i biraju dosta stripova i već znaju šta će da kupe i dolaze sa pripljenim spiskovima i koferima i tako dalje. I to su ljudi koji dolaze da posete sve te štandove u tom mini nekom krugu stripovskom. Preko puta nas je bio Stalker, preko takođe Darkwood, malo iza je odmah Phoenix Press, Nikula, iza ćoška je bio 300 čuda, Lokomotiva, Sistem. Mislim, svi smo mi bili tu. E sad, posećenost sajma je bila, po meni, koliko sam ja primetio, drastično veća nego prošle godine, a negde u rangu onih najboljih sajmova pre korone, pre nego što je taj period nekako prekinuo sve na godinu, dve dana. Tako da, uspešnost sajma u tom smislu mogu da okarakterišem pozitivno. Šta da kažem drugo? A da, pitao si me šta sam sve kupovao. Pa dobro, sem izdanja Čarobne knjige koje sam uglavnom dovukao zadnji dan, one autorske uredničke primerke, plus neke stvari koje nisam ja uređivao, ali sam ih morao da ih pazarim, kao što je Talični, kao što je Sandman. Zaređao sam bio od prvog dana, mislim, kad smo postavili štandove i kad je onako subota, prvi put je subota bila prvi dan sajma, prošle godine je nedelja i to je uvek udarni nekako dan pored one subote pred zatvaranje. E sad, subota i nedelja su bili dosta posećeni, ali pre nego što je krenula cijela ta gužva, ja sam zaređao kod Stalkera, pa kod Darkwooda, pa kod Nikule, pa kod Lokomotive i onda sam ja njima svima bio prvi kupac i svima sam im otvorio sezonu. Kod Jimmy-a, odnosno Milana iz Stalkera, sam uzao bukvalno sva četiri noviteta, znači Decu Mora i one tri zone, Tardija, Bilala i ovog Fernandezovog Drakulu. Mislim, ne mogu da kažem sad šta me više oduševilo, možda Tardija, zato što je u principu imam uspomene vezane za taj strip i nekako volim da ga vidim u ovom novom izdanju. Kod Darkwooda sam pazario Furia, pošto onaj Lokot i ključ specijal već imam u engleskom izdanju. Pazario sam neke mange kod njih, na Nikulinom štandu.
Na nekom štandu sam uzeo ona borbena petla koji uopšte nisam imao nikakve očekivanja, strip me apsolutno oduševio, mislim, sa rečenicom, posebno rečenicom likvidirat ćete kod državnu firmu, mislim, to me je kupilo za sva vremena, mislim, ono peta u kome su iscrtani trbušnjaci, ono, znaš, i koji ubija demone kukurikanjem, neću da spojlujem mnogo, ali stvarno je genijalno. Utromena sam uzeo, još nisam uspio da ga pročitam. Uzeo sam Pacijenta od Najkule, uzeo sam Crvenu figuru, Tintina kasnije kad je stigao, oni su mi svaki dan obaveštavali kad će Tintin stići, onda u četvrtak kad je stigao negde oko 3 sata, to su me dotrčao je ovaj momak koji radio na štandu Najkule, kao stigao ti Tintin, evo dođi da ga uzmeš, ono. Znaš, propustio sam Tonija Valente, pošto je bila gužva tih dana i četvrtak i subota na štandu našem, tako nisam mogao se odvojim od štanda, ali nema veze, mislim, ono, vidim da su ljudi čekali u redu da im ona crta nešto. Kod Lokomotive sam uzeo četvrtog Bosonoga Gena, uzeo sam Svet mutanata, evo, paži, ovde mi je sad došao na red na čitanje, mislim, to je ove, Deni i Svet mutanata su ono Korbenovi klasici koje sam odrastao iz vremena Stripotekija. Šta sam još uzeo tokom sajma? Uzeo sam evo ovde Asano, Lagunin novi Nio San, odnosno Sunovrat. Šta još imamo ovde? Dobro, ovde su te mange. Aha, evo da, ovo sam uzeo, ne mogu sad da vadim, ovde se ispod gomile je stripova Leon od Gudre, od Komika i Makonda, njihova koprodukcija. Mislim, to je izašlo i za Salon stripa, ali sam ga merkao tada, znaš. I onda sam sav srećan bio kad sam ga pokupio, fenomenalan strip. Mislim, to je klasik, to sam i ranije čuo za taj strip, naravno, i nalazi se u onom knjizi 1001 strip koji morate pročitati pre nego što umrete, ono, to je baš bilo, ali mi se oduševljava kako je prevedeno i kako je određen celo izdanje. I tako, eto, to je neki moj sajam, verovatno sam nešto propustio, sliko sam ja to ono kad se završao, mislim, gledam ovako sve sa strane, zašto ovde ređam stripove koji su na čitanju, ne mogu da ti okrećem, možda se i vidi ovde u ćošku ove snimka, koliko to gomila stripova, to je ovako uvek kod mene, mislim, to je ono, situacija standardna. Pretrpan si stripovima sad. Pa šta ću, mislim, ne mogu, evo vidi, ovo, sad ću da pokušam da snijem, ovo su mange. Šta da kažem, nemaju više gde da stoje na podu, ovde čitav zid i već prelivaju se na drugi, tako da, šta da ti kažem. Ne preti ti da budeš izbačen iz kuće zbog toga? Ne, hvala Bogu, još ne. Valjda vole što sam ovde stalno i što sam okružen stripovima, znaš, mislim, uvijek kažem, ono, bolje je ovo nego da idem u kafane. manje je bolno u svakom slučaju. Manje je bolno, da. Slušam te sad kako pričaš, šta si sve nabavio, ono, i moram da kažem, ono, zavidim ti, odmah zazubno se kreću, jer prvo sam rešio sebe da bacim na neku, ono, da kažem, mentalnu dijetu, da ne kupujem toliko stvari dok ne pročitam ono što već imam, mada to mi, moram da kažem, slabo uspeo, jer za Tintina sam, na primjer, reagovao slično kao ti. Nisam mogao da idem na sajam ove godine, pa sam upostao drugaricu da mi nabavi Tintina čim izađe, i ona je zbog mene jadna morala da trči tamo do Najkulinog štanda svaki dan dok Tintin nije stigao. I ono, neke novitete koje ću sigurno da uzmem kasnije sam sad propustio baš zbog toga što pokušavam sebe da svedem na neki razuman broj nepročitanih stripova, ali dobro. Ajde sad da se nadovežemo na tu sajamsku temu pitanjem, šta misliš, pošto svi ovi festivali stripa, to je obično ono, to su mesta na kojima se uglavnom mi okupljamo koji već znamo šta želimo od stripa, koji smo već upoznati sa materijom. A šta misliš, da li sajam knjiga sam može da podstakne nekog kad prođe ono neplanirano kroz halu 4 ili tako pored nekog od štandova, da se uhvati za neki strip prvi put ili ono, da nije toliko upoznat, da nije narkoman kao mi i da krene tim putem? Pa pravo ti kaže, može, mislim, pazi, ja sam sve dok tome da masa ljudi, ne, nije to neki sporadičan primer, stvarno veliki broj ljudi je došao na štand i pitao je, vi gde prodajete stripove,
su ovo vaši, jao vidi talični tom, nisam vidio taličnog toma, ne znam, 20 godina, ono, ovaj, znači, veliki broj ljudi koji dođe na sajam uopšte nema kontakt sa ovim svetom, nema kontakt sa stripovima, nema kontakt sa tom našom, sa tim našim mikrokosmosom, jer mi smo u principu dosta pojedinaca ono, usmerenih na jedan, neko je provalio ono, mislim da je to baš Milan iz Talkera jednom celu tu grupaciju nazvao mitskih 50 bića, znaš, ovaj, jer prosto to jeste ta neka grupacija koja... koja uvek, svi se međusobno poznajemo i ja sam eto pre par godina, ono kad smo radili Trans Festival, Marko iz Alan Forda, Dušman i ja smo bili tu i mi smo znali bukvalno po imence svakog čoveka koji dođe na Trans Festival. E sad na Tandaru Mandaru kad sam bio ove dve godine, ja upoznam tu neke nove ljude, vidim da su se neki novi ljudi pojavili u međuvremenu, to tačno, znači Trans je prestao da se odigrava 2019. pred koronu, znači zbog korone nije otišao i više se nije ni vraćao, znači onda sad 4 godine kasnije ti vidiš da su tu neki novi ljudi ušli, ovaj, pa mislim i ovi Bradaz i ostali, oni se nisu nešto aktivno bavili stripom ranije, ali na sajmu ti srećeš potpuno nova lica, mislim ja kažem isto, sajam nije toliko oko prodaje, znaš, mislim možda mi imamo, kažem opet taj komfort da imamo štand u hali 1, da je masa ljudi prolazi i onda ljudi koji dolaze zbog knjige će vidjeti strip, ljudi koji dolaze zbog stripa će vidjeti knjigu, i masa ljudi će se onako navući jedno na drugo. Ali od svakog prodatog stripa, od svake kese ono, koju smo mi spakovali tih, na tom sajmu, bilo ih je ono hiljade, mislim da je vredniji evo ovaj katalog koji smo mi ubacivali u svaku kesu, znaš. I masi ljudi je ovo bilo otkrovenje kad uzmu i kažu aha, vi imate ovde znači knjižaru u Beogradu, znaš, ja piše ovde dole gde su sve klubovi čitalaca, knjižara, on fot knjižara, čarobna knjiga u Beogradu, znaš, u sred Beograda, i onda se oni iznenade i kao, a možemo da kupimo i online, kao, znaš, vidiš da ljudi, postoji mnogo ljudi koji ne znaju da ne znam, postoji web shop čarobne, da postoji web shop raznih izdavača, da jednostavno ne znaju da određeni izdavač objavljuje određene stripove već, ono, znaš, ljudi kao, e, kad je počeo da izlazi talični tom, kad je počeo da izlazi Asterix, pa Asterix od izlazi već koliko godina, mislim, ono, ovaj, ali oni se silni iznenade i kao, ja vidio sam to u knjižari, kupio sam, ne znam, detetu, nisam ni znao ko je izdavač, znaš, ono, ne, nemaju ljudi tu kulturu, znaš, da otvore, ne znam, impresum i da sad analiziraju, to piše lepo koja je distribucija prodaje, znaš, i sve to. Ovaj, fascinantni su mi klinci, koji dođu onako, znaš, onako puni elana na naš štand i kao, e, imate, ne znam, strip Five Nights at Freddy's. Rekao, Tony nema strip, mislim, ne znam da li ima strip, ono, znam da je to igrica koja je sad pretočena u film, ono, oni su oduševljeni, ono, i dođu, znaš, na štand da pitaju, pa ih ja upućujem na one tamo Makedonce, one čuvene iza ovaj, Delfa koji prodaju izdanja na engleskom. Došla nam je žena koja pita kao za mange, jel imate mange, stoji pored mange, znaš, ja kažem pa ovo su vam mange, aha moj sin mi tražio, ja ne znam ni šta tražim, ono na sajmu, znaš. Vidiš da ima tu puno ljudi koji dođu sa tim, da kažem, nisu prosvećeni, nisu inicirani u ovaj naš kult, u ovu našu sektu stripofilsku, tako da ovaj, mislim ja sam tu ono dugi niz godina i onda viđu se masu ljudi koji dođu, odu, prođu, znaš, ono, dosta se zadrži, eto kao i ti, kao i neki ljudi koji sad već preuzimaju ovu štafetu koju su ranije stripofili vodili, a ranije stripofili su sad završili nekako izdavaštvo, mislim, kad pogledaš. To je možda prirodna evolucija stripofila, ono, počneš onako nekako... Pa onda to znači da ćeš se ti za koju godinu baviti izdavaštvom. Pa mogu da ti kažem da to uopšte nije tako rečenica bez smisla. U mojoj glavi to bi negde bio idealan posao možda. Ono, volio bi bar da probam, ali dobro, o tom potom. Što ti kažeš, zadržao sam se nekako posle te neke pauze između detinjstva i tog zrelog doba kad sam ponovo počeo stripove i boga mi ne znam da li neko posle te pauze počeo jače nego ja, da upija sve živo. A pomenuo si Brada za malo pre i tu grupu ljudi koju ja spadam, koji su nekako uplivali tu za vama, da kažem, veteranima bez da aludiram nešto na nečije godine. Jel pratiš YouTube scenu što se tiče stripova?
Pa pratim, mislim u smislu, vidim videe koje izađu, sve sam to ono, lajkovao sve te vaše kanale. E sad, kad vidim neki video od sat i nešto vremena, onda ga pretrčim ako mi je, znaš, vidim o čemu se radi, o čemu se priča. Znaš, prosto provedeš, evo radeći ovaj moj posao, provedeš ceo dan. Ovo je moja radna soba, mislim, radna kancelarija, ja ovde provedem ono po 9 sati dnevno, 10 sati radeći stripove, gledajući u kompjuter. I onda još kad trebam da odgledam neki klip, super mi je kad su neke nabavke, kad je neka recenzija koju mogu da odgledam za 10-15 minuta, znaš, kad su neki live-ovi od sati nešto vremena, posebno u 9 uveče, mislim, verovo ili ne, ja stvarno u 9, ja sam jedan od onih koji u 9 sati legnu spavaju, mislim, ne legnem baš da spavam, nego uzem čitam stripove, ono. Jer ja se probudim, radim stripove, onda posle ručka kad završim posao, onda sedim malo, čitam stripove, pogledam neku seriju, neki anime, sad sam gledao Pat kuće Asher, i onda uveče ovako kad dođe ovo vreme, ja se spakujem u krevet i čitam stripove, znači ceo dan mi je vezan za stripove. I tako da odgledam ja nekad po nešto, nekad nešto na preskok, ali znam i gledam tvoje videe, gledam Bradazove, gledam Milančetove, gledam razne, ono, šta god mi izađe onaj feed, ono, bacim pogled i sad ako to mi nešto okupira pažnju ili vidim da ima neke veze što bi me moglo zanimati, onda pretrčim onako video ili ga pogledam u celosti. Mislim, super, pazi, treba, ja sam pre nekih 10-15 godina, više ne znam ni ja kad ja sam počeo da pišem za vreme, možda je to bila malo i ono medveđa usluga, jer znaš, ljudi, novinari godinama se trude da dođu do vremena ili do Nina ili do nekog takvog nedeljnika da pišu. Ja sam, moj prva tezga spisateljska je bila Vreme. Znaš, i odmah sam počeo da pišem o stripu i tad u tom trenutku, znači Draško bi napisao nešto možda u Politici, Igor Stanojević, ja, Ivkov, u Blicu ili u Ninu i to je to. Znaš, Zoran Đukanović je bio tad isto u Vremenu, pisao za Vreme i to je bila ta cela scena, nije bilo YouTube kanala, nije bilo te vrste promocije stripa, znaš, i mi smo to promovisali kao strip, želeli smo da promovišemo pre svega izdavače, razna izdanja. Mislim, ja sam se silno iznenadio, veruj mi, možda je to sad smešno pričati, ali pri tih ono 10-15 godina kad sam počeo da radim, tad je Darkwood bio ono na napunu snage, ja sam se silno iznenadio kad su mi ljudi iz Darkwooda rekli, pa kao kad hoćeš da, ne znam, pišeš o nekom našem stripu, traži ga, nemoj da ga kupuješ, nego otprilike pozovi nas i reci želim novinarski primerak. Ja sam do te mere nisam znao kako to funkcioniše, a nisu valjda ni ljudi znali, znači ono, svi su bili u fazonu, top, ako se pojavi neki moj članak u Vremenu ili u Politici, to je bio kraj, znaš, nema ono YouTube recenzije, ne znam, kanali čitavi posvećeni stripu, tako da taj nivo širenja informacije o stripu je bio mnogo rudimentarniji nego danas, znaš, i mene je to tokom ovih 10-15 godina umorilo više, znaš, ja i sve ređe pišem i sad, ok, nateram ja sebe, ali to su neke ono izdanja, ja kažem, trebam stvarno da uhvatim vremena i da izdvojim par sati vremena da bi ja napisao jedan članak ono u Vremenu i da promovišem neki strip, a praktično ceo dan radim samo stripove, znači ono, nemam drugi život, ono. Tako da mi je drago što je neko drugi preuzeo tu štafetu, pa nema veze što nije, ne znam, pisanje koje možda meni na neki način draža forma promovisanja, ali svestan sam da nije to vrsta promovisanja koja je sad aktualna i koju će ljudi toliko pratiti, ceniti, čitati. Znaš, nema ljudi vremena da čitaju članak neki koji neko, da izvineš na izrazu, palamudi na dve strane o, ne znam, stripu i njegovom uticaju i mestu u koordinatnom sistemu realnosti stripa i ne znam nija šta, kad ono, ljudi vole više da odgledaju neki klip kao ovi što ti praviš ili Bradaz ili Milancius ili bilo ko, tako da to je super i vi stvarno širite onako jednu bazu fanova, pa nema veze, nek se zadrži 5% tih fanova u stripu nešto duže, ostvarili ste svoju misiju. Pazi, ja sve što snimim od recenzije i od tih takvih videa tog tipa, za sve to postoji tekst na strip blogu. Tako da... Da, dobro, to sam vidio, da. Pored tog pisanja ja bavim se tim nekim klasičnim, ono,
predstavljanjem stripa, ali dobro, ne na način na koji si se ti bavio u Vremenu ili bilo ko drugi u tim tradicionalnim medijima. Napišem i ponekad neki tekst za Marka Stojanovića, ali dobro, to je nešto drugo. A kad si pomenuo malo pre Darkwood, ja sam se oduševio prošle godine na sajmu kad mi je prišao Deša i rekao kao ono, traži strip ako hoćeš neki od nas da ti pošalje. Ja rekao, ono, neverovatno prosto. U početku mi je bilo čak i glupo da tražim, ono, bilo me sramota. I sad trudim se da pokušavam da ih ne oštetim nekako ako im mi potražim nešto. Tako da, pa pazi, ja sam samih, eto, Greci. Ovim putem se javno reklamiram, svi izdavači, ako hoćete da nešto recenziram, pošaljite mi džabe slobodno, više nisam stidljiv, uzimam sve. Pa pazi, meni je bilo ja sam zaljubljenik u strip, onda su me pitali tako kad sam neke tekstove pisao, kao, pa zašto nekad ne napišeš negativnu kritiku? Ja kažem, neću da trošim vreme i da trošim prostor, da ti dobiješ recimo u Vremenu, a to je medij koji onako dosta je ograničen prostorom i izlazi jednom nedeljno i ne možeš ti tu da trpaš bilo šta, znači ono kao proberi nešto, proberi kavijer. I bilo mi je žao da recimo neki strip koji mi se ne dojmi, da ga sad napljujem u Vremenu i da bacim te dve strane koje sam dobio krvavim, nije muljakanjem, nego prosto napišeš tekst i čekaš svoj red da se izređaju svi mogući bitevi i drugi festivali i ne znam ni ja šta, filmovi, znaš, da bi došao red na te dve strane o stripu. Ja. I sad ja te dve strane da protraćim na neku negativnu recenziju, znaš, ono, i kad mogu da uzmem strip koji mi se stvarno dopao i da ga promovišem. Tako da, ja sam recimo, nikad nisam volio da mi neko gura pod nos i kaže, aj sad evo ti ovaj strip i aj sad ga napiši, znaš, nego sam ja ono, ja tražim ili kažem ili u razgovoru s izdavačem kažem, e, ovo mi se dopada, ovo je, znaš, ono, ovo nisam nešto, nije me kupilo, i onda, znaš, tu nekako već znam o čemu ću da pišem i šta će biti smer mog interesovanja, i to je ono, eto, ako prosto neka ono zrnce mudrosti, eto, od nekog starijeg i prekaljenijeg kolege. Ja se trudim da izbjegavam te neke negativne kritike, mada neki put stvarno osetim potrebu da kažem i zašto mi se nešto nije svidjelo, pošto ono, ovaj kanal je krenuo samim tim zbog tog razloga da bih ja upoznavao ljude koji imaju interesovanje za strip. Pošto nikad nisam, na primjer, bio aktivan na tim forumima i na ovom Discordu sam nešto umereno. Jednostavno, taj neki način komuniciranja mi nije toliko prijatan. Više volim ovako da komuniciram s ljudima koji vole stripove ili jedan na jedan ili uživo da se skupimo i da pričamo, nego da kucamo jedni preko drugih i tako to. Pazi, samo da ti se ubacim, izvini. To je recimo prednost upravo tih i strip bloga, koji je, jel te, online portal, i pre svega YouTube kanala, znaš. Ti možeš da daš više prikaza, ti možeš da daš više i negativnih recenzija, jer ja, kad pišeš za nedeljnik ili za neki štampani medij, ti imaš toliko prostora koliko imaš, i onda to je ta priča koju nisam teo da traćim taj prostor, da traćim vreme na neki strip koji mi se nije dopao. Ali super je recimo kod YouTube kanala, i to je recimo meni pre 10 godina bi meni to bilo fenomenalna stvar, da ja mogu sve da potkačim i pozitivno i negativno, jer naravno postoje stvari koje ti se ne dopadnu. Mislim, ja pre svega gledam tu neku narativnu stranu i crtačku stranu stripa i njegovo mesto u kulturi, znaš, i onda naravno da sve što se objavi ne mora da bude nužno dobro. Mislim, ne mora meni da bude dobro, može tebi, može nekom drugom, znaš, to je čar stripa, što svaka roba ima svog kupca, znaš. Bar danas postoji strip za apsolutno svakog. Da. Dobro, Čarovna knjiga je proslavila 20. rođendan. Kako je to prošlo i proteklo? Pa, nije bilo neke ono fešte, šampanjaca. Nismo kao veliki Gatsby, znaš, ono. Pa prošla je ta akcija, bila je online akcija i bila je akcija u knjižarama povodom 20 godina.
Mi smo to konstatovali više, pošto jer nekim tekstom na sajtu i objavom društvenim mrežama, jer ta 20-godišnjica je pala tačno pred salon stripa kada smo mi se ubijali od posla. Znači, trebalo je pripremiti izdanje za salon stripa, trebalo je pripremiti izdanje za sajam knjiga, i to je bilo ono satiranje pored svog onog redovnog posla koji inače radiš, jel, uvek postoji najveći broj izdanja izlazi upravo u tom periodu, mada mislim da smo ove godine malo to ravnomernije rasporedili, znaš, ono, tako da nije bilo baš toliko satiranja, ali opet je bilo uvek postoji nešto u zadnjem trenutku što nisi uradio. Tako da smo mi tu proslavu 20-godišnjice čarobne knjige proveli radno. svi članovi redakcije i mi ovde izdvojeni, mislim, tako je sudbina odredila da eto tri urednika čarobne knjige sede ovde u Beogradu, a ostatak redakcije u Novom Sadu. Tako da imamo telefonski intenzivan kontakt i preko mailova i svega, ali mi imamo tu svoju neku tišinu i mir u svom domu, ali opet ne možeš da digneš glavu, i ono, jedina pozitivna strana je što možeš da radiš u trenerci po ceo dan, tako da... bar ti je udobno. Da, nema GSP, to je jedno sam se bavio onom analizom po toga da recimo pola sata ili sat ti treba na posao, iz posla, to je sat vremena dnevno, 5 sati nedeljno puta 50 nedelja godišnje, znaš koliko vremena provedeš samo vozići se, znaš, ovde toga nema. I to su u Beogradu srećni ljudi koji im toliko treba da posla, nekima treba da mnogo više. Dobro, iz dosadašnjeg toka razgovora može se zaključiti, nisam pozvao da pričamo samo u svojstvu urednika čarobne knjige, već i u svojstvu, pa ja slobodno mogu da kažem, jednog od najvećih poznavaoca stripova trenutno kod nas. Tako da sledeće pitanje bih uobličio nekako više kliše, ali ono potpuno je neizbežno. Kako je počela tvoja ljubav prema stripu? Kako je započelo toliko intenzivno zanimanje za strip? Davno beše. Pa pazi, ja sam naučio da čitam preko stripova. I to je sad već to mogu se osloniti na reči moje majke da je to bilo negde sa 4-5 godina, i da su to bili stripovi, ne sećam se onih stripova Tom i Jerry, Vrtire, pa Mickey Mouse, odnosno tadašnji Mickey Zabavnik, Mickey Almanah, i ostali stripovi su leteli, pa ne znam kako se desilo, prosto desilo se da, znaš, sretni su ljudi koji uspeju da nađu nešto što ih toliko ispunjava, da im okupira ceo život. Meni su stripovi stvarno okupirali ceo život, jer jednostavno to je i neka ljubav na prvi pogled, i taj način vizualne naracije koji strip nudi, koji je toliko blizak filmu, a opet nije film i ne zavisi od, da kažem, sedenja pred televizorom, ne zavisi od situacije u kojoj se nalaziš, znači možeš da čitaš strip u vozu, u autobusu, ispod školske klupe, u krevetu, u sveću, kad je restrikcija struje, u moje vreme su stvarno bile restrikcije struje, znači ta univerzalnost stripa koju možeš da konzumiraš, i ta, jer ja sam paćenički navučen na priče, i obožavam priče, i obožavam celovitost priče, obožavam kompleksne priče, obožavam jednostavne priče, obožavam priče u svakom obliku, a ništa ne može toliko brzo taj fix, tu dozu priče da ti pruži koliko može jedan strip, jer ti prosto čitajući strip možeš da pročitaš 5, 6, 10 stripova dnevno, ako si tako ludak kao ja, i onda možeš da dobiješ 5, 6, 10 priča. Znaš, nemaš tu mogućnost sa filmovima od koje ćeš se izbuljiti u televizor, ili ćeš čitati knjige koje ti ipak treba toliko vremena, ovde sažimaš, i taj vizualni način pripovedanja mi je prosto oduvek odgovarao, znaš. I sad šta sam, ja sam naravno ona generacija, ja sam rođen 77. godine,
Ja sam odrastao na Bonelijima, na Stripoteci, na Alan Fordu i na Bonelijima, jel te, to je bilo. I tako da, opet, jedan prst sudbine je bio da moj najbolji prijatelj i sadašnji kum je opet kolekcionar stripa, jel? I tako da smo nas dvojica jedan drugog gurali u ceo taj svet, on je došao u programere, pa neko će reći da on bolje živi, ali opet ne mora da čita, ne može da čita stripove po ceo dan. Makar tako zvanično je verzija, ali ja verujem da on na poslu isto čita stripove. Ali generalno situacija je takva da sam odrastao na Boneliju, odrastao sam razmenjujući iskustva sa njim i na taj način da prosto, pošto smo, ja kupim jedan strip, on kupi drugi i onda možemo da razmenimo ili da prepričamo jedan drugom šta se dešavalo i tu se rodila meni želja i volja da opisujem stripove. Znači, meni je to takođe izuzetno zanimljivo da opisujem strip i da opisujem njegov kontekst nastanka, sve te trakice, te male stazice koje su vodile do njegovog nastanka i šta sve vodi. Tako da tu se rodila i ta želja da pišem o stripu, tako da to je neka kao kompletna priča. E sad, naravno, mene su strašno dotakle te 90. jer ja sam tada imao koliko... 14-15 godina kad je krenulo sve ono ludilo i tačno onaj period kada trebaš da najviše i čitaš i da razumeš i sve to. Ali dobro, hvala ovoga, tad je postalo te neki sekundarno tržište polovnih stripova gde sam ja pet puta pročitao svaki strip koji mi je došao u posed i postali su jedna stvar koja me stvarno oduševila u tom periodu, underground stripovi. Jer u toj želji da sve pročitaš, onda se ti dolaze na ruke neke eksperimentalne stvari, a da se ne lažemo i pirati u to vreme, jel te, to je vreme bilo carstvo piraterije i carstvo uvoznih stripova, jel. Imao sam takođe jednu sreću da dobijem, bukvalno Arkham Asylum sam pročitao možda godinu dve pre, nakon što je izašao u Americi u nekom periodu, i to je bilo za mene eksplozija mozga, znači. Nisam mogao da verujem šta čitam i kako, i tu negde počneš polako da širiš svoj bonelijanski iskovan duh, malo potkrepljen Alan Fordom i stripotekom, i onda podobijaš na volumenu širini, i onda dolaskom interneta mislim da je svaka bitka da se oduprem stripu bila zauvek izgubljena. Čudi me da je ta bitka uopšte postojala. Pa pazi, studirao sam arheologiju, tako da postoje neki trenutak u mom životu kada je postojala neka naznaka da ću se možda baviti nekim drugim poslom, ne ovim. I dugo vremena jesam totalno trećim poslom, sad takva je situacija životna bila, ali eto me, sad tu sam, gde sam, i što bi rekli, I'm here to stay. To je dobro da se čuje ono kako se ljudi... čak i posle tih nekih životnih izbora koji nisu vezani za te stvari, vraćaju strip, pa dobro, ne mora da bude ni profesionalno, nego jednostavno da budu tu, da budu publika, ako ništa drugo. Dobro, da. S obzirom da smo videli koliko su ti ukusi raznoliki, kako uspevaš, pošto dan ima 24 sata samo, kako uspevaš da zadovoljiš sve svoje različitosti što se tiče ukusa? Pa to me najviše lično zanima, jer imam taj problem da u jednom trenutku ne znam gde ću pre, ne znam šta ću da čitam, da li ću ovo, da ću ono. Pa opet postoji ta situacija da ja u životu samo to radim. Znači, okej, imam porodicu i brinem se o klincu, skuvam ručak ili ne znam, odvezemo se negde zajedno i tako to, ali to je praktično ceo ostatak. Sve ostalo vreme je čitanje stripova, znaš. I imam ja taj ovdje imam naređeno, evo, francuskih, američkih, italijanskih mangi, znaš, i onda bukvalno šta u tom trenutku mi se čita ako imam slobodno vreme da čitanje, ne pričam o onom poslu kad ti 8 sati, 9 sati struka zahteva da čitaš nešto. Posle toga uzmem ono što se meni lično dopada. E sad, postoji onaj trenutak kad, znaš, ako sam na poslu čitao neki američki strip Batmana i tako to, onda ću verovatno uveče kad imam vremena za svoju dušu, onda ću uzeti Bonelli, uzet ću, ne znam, francuski, uzet ću neku mangu i obrnuto, znači
pokušat ću da napravim taj neki balans, a kad sam, verovalno nekad sam skroz onako preplavljen i kad postoje takvi dani, ono kad si prosto iznemogao od čitanja stripova, onda opet čitam strip, ali čitam, čitam Texa. Znači, to je nešto što me leči, ono, ne znam zašto. Prosto Tex Willer je strip koji me u svakom trenutku može opustiti, ono, tako da to je možda isto neki, ono, nađite nešto što će vas uvek opustiti i onda ćete stvoriti sebi vakum da uvuče sve ostalo. Sa tim upuštenim uz Tex apsolutno mogu da se poistovetim. Baš malo da sam pričao sa radnikom u svetu stripa Nemanjom na Instagramu, poznatim kao deveti putnik, i baš smo pričali o tom terapijskom dejstvu Texa na živce. Dobro, kad smo već kod Bonelija, na promociji Hordi zla si pomenuo da ste dušman i ti zapravo osmislili taj termin Ferijevi svedoci. Jel možeš da prepričaš tu anegdotu i kako gledaš uopšte na taj fenomen ljudi koji su bukvalno napravili religiju oko jednog strip junaka i oko njegovog prvog crtača, a u isto vreme, jel možeš da prokomentarišeš ljude koji maltene na prvu loptu odbacuju Bonelli kao uopšte školu stripa koju treba posvetiti pažnje? A znamo da ima takvih, ono, prilično na internetu. Pa, mislim da su to sve ekstremi, znaš, ne treba ni jednom ekstremu pripadati. Mislim, što se tiče Ferijevih svedoka, da, to je smešna situacija bila, zato što ja tačno znam trenutak. Dušan se kasnije setio, mislim, kad smo prepričavali, to je bilo negde, ja mislim da je to bila promocija Pogrebnika ili možda nekog drugog stripa, Makondovog stripa sigurno. I tu smo se zadesili, Dušman i ja, i bio je, mislim, Zoran Stefanović, bio je Vivkov, bilo je još nekoliko ljudi, ne mogu tačno se seti, mi smo seli posle promocije u pivnicu neku. I znam da smo pričali u tom trenutku o Zagoru i o... Zoran Stefanović je pitao Dušmana zašto Zagora ne štampa na ćirilici, i tu se razna polemika potegla, i tu između ostalo smo potegli tu polemiku o ljudima koji ne prihvataju ništa što nije Feri. I onda neko od nas ispalio, stvarno pokušavam se setim ko je, da su to kao Jehovini svedoci, a onda je ovaj drugi odgovorio da, to su Ferijevi svedoci. I to je bila takav dijalog, i to je ušlo u neku konverzaciju. Ja sam to iskoristio u par nekih tekstova i to se kasnije negde metastaziralo, negde po internetu, ne znam nija kako. I iznenadio sam se kad sam na nekom totalno desetom, možda čak i na Bestri blogu, naišao na termin kao Ferijevi svedoci, rekao, od kad je ovo postalo, since when is this thing, znaš, ali prosto slažem se sa onim što je Dušmo rekao, znaš, ono, Ferijevi svedoci postoje, ali mi smo im kardinali, znaš, mi smo Ferijevi svedoci pre Ferijevih svedoka, znaš, ja sam prošao taj period, ja sam bio Ferijev svedok na neki način, tamo kad sam 80-ih, 90-ih, znaš, ono, čitao sam stripove, strašno sam se iznervirao kad sam vidio da je Andri Uči počeo crta Zagora, mislim, naletao sam na neku Slobodnu Dalmaciju i kao, ovo nije Feri, znaš, ali to je bilo okej, pre 30 godina, znaš, malo sazriš od tog perioda, jel, i onda shvatiš da postoje neke lepote, da je u različitosti lepota. Znači, ono što zameram Ferijevim svedocima, sad, ali ne negativnom kontekstu, znaš, kažem, ja sam ono kardinal Ferijevih svedoka, Dušan je papa njihov, ono što zameram Ferijevim svedocima jeste da ne shvataju to da je u različitosti lepota, znaš, jer jedan Chiarola daje različiti pogled na Zagora, Chiarola je akademski slikar, znaš, on ima strahovit osjećaj za kompoziciju, on ima prelep crtež kad pogledaš, ali prosto to nije Feri i njima to smeta. I ja to razumem, ali morate shvatiti da evo je čovjek koji to sad izgovara za Chiarolu, je pisao in memoriam za Ferija, za knjigu Zagorovu koju je 24. objavio baš kad je Feri umro. To mislim da se ona sa Zagorovom Odisejom, i tad je Feri preminuo i mene Dušman pozvao i rekao, hoćeš da napišeš
in memoriam za Ferija, ja sam seo i napisao, ja sam brojao koliko je Veseli četvrtak u tom trenutku Ferijevi tabli objavio. Znaš, da, jer imam sve te stripove kući. Ja. To sve samo govori koliko ja cenim tog čoveka i koliko volim njegovu umetnost i volim njegovu dinamiku i volim Galepovu dinamiku i volim i Leterija, volim i Kerolu, volim i Andreučija, volim i Laurentija. Volim i Venturija, jedino ne volim Vernija, moram priznati, zato što je on meni... ne volim Vernija i, ove, i nisam jedini, mislim, ali pričam, sreo sam nekoliko italijanskih crtača koji oni kao, ali on je on samo kopira, znaš, sad, ovaj, znam da će me sad, eto, ti u isti Feri mi se doci razapeti, ali on je lišen duše, on je lišen karaktera, on je lišen dinamike, on samo kopira, znaš, to je prosto ono, to ti je kao ono da uzmeš Magnusa, koji je za mene isto jedan od najvećih crtača ikada, koji je ikada postojao, i da ne uzmeš da kopiraš Magnusa, nećeš biti Magnus. Isto tako, Verni neće nikad biti Feri. Ono. Koliko god se on trudio, nije to to. Prosto, i to se vidi. Kad kopiraš nešto, vidi se da kopiraš. Kad radiš svoje originalno, to će biti genijalno, iako ne liči na ono što ljudi možda očekuju. Takav je Kerola, takav je Andreucci, takav je Laurenti, takav je Mastantuono, takav je, ono, ja bih volio da vidim, ja bih iskreno volio da vidim da je nekad Prat nacrtao Zagora. Znaš, volio bih da vidim da ga je Mebius nacrtao, ono, volio, i to je ono što ljudi ne kapiraju sa naslovnicama zlatne serije. Sva ta velika imena i mala imena, znaš, nepoznati, ne filmisani autori, pa do Gere. Znaš, kad nacrtaju Zagora, oni mu odaju počast. Ali takođe i na neki način ga povlašćuju. Jer to su ljudi koji su nacrtali neka od najvećih ono, umetničkih dela u stripu i oni su se dohvatili da nacrtaju Zagora. Kao što je evo sad ova naslovnica, čini mi se da je ova Carsonova prošlost, crto Marini, je li tako? Tako da, ovaj, Bonelli je dobar strip. I sad on naravno, kao i svaki strip koji postoji, mislim, generalno pričamo o Bonelli produkciji, znači Zagor, tekst, Dylan Dog, šta je? Ima tu stvari koje su obljene samo da bi izašle, da bi ispunile tu kvotu za mesec dana, i ima stvarno pravih malih remek dela. Znaš, i Zagor ima remek dela. Ali prosto ljudi koji ga komentarišu negativno, Bonellija komentarišu provocirani Ferijevim svedocima, a Ferijevi svedoci, navodno Ferijevi svedoci, jel te? Jer zna se ko je pravi Ferijev svedok. Ferijevi svedoci namerno na neki način, jer ja stvarno ne verujem da pola tih ljudi misli ono stvarno što napiše, jer internet je zlo. Oni namerno provociraju ove druge i onda to je u stvari prepucavanje, a mi koji posmatramo to sa strane možemo samo da se krstimo. U suštini si rekao sve ono što i ja mislim, ali moram da napomenem da ja Vernija apsolutno ne podnosim, znači meni je ono nešto najodvratnije što u Bonelliju postoji, što se tiče crteža. I ovo je potpuno tačno što se tiče provociranja i tog svojstvenog ping-ponga tamo ovamo. Ne znam, ja možda nekad deluje kao da ja provociram Ferijeve svedoke, kao što ti kažeš, ono, ako ne mogu sad za sebe to da kažem, nekad sam sigurno mogao. Ja sam na Ferijevim stripovima odrastao, ja sam tog čoveka apsolutno obožavao. To što sad neki put uzmem pa ističem neke mane koje on ima u crtežu, to je jednostavno, ja volim da mislim da time pokušavam da nekom otvorim oči, da, što ti kažeš, postoji neka različitost i da taj Zagor, i apsolutno se slažem da u Zagoru postoje pravi mali biseri, ono prava mala remek dela, postoje epizode koje ja apsolutno obožavam bez obzira kojih je crtao. Znači, kroz te neke ono kritike, ne znam kako je on radio što se tiče proporcije ili tako neke stvari, pokušavam da skrenem pažnju da taj čovjek, koliko god bio dobar ili prirastao za srce nekom, nije idealan crtač i da postoje mnoge druge stvari. Mada, to apsolutno mogu da kažem, da postoje ljudi, koliko god komentarišu po internetu, jednostavno nisu ljubitelji stripa, nego su ljubitelji određenog strip junaka i samo to čitaju i to je to. Dobro, kad smo već kod Bonellija, da se zadržimo još malo samo na njemu, verujem da mnogi ljude zanima, pošto ste objavili
dva crossovera već između DC-a i Borelija, kad će treći, odnosno kad će Dylan i Batman? Dylan i Batman su u fazi produkcije. Oni su u fazi produkcije, znači materijali su stigli, mislim da su svi stigli, ono, ja sam pregledao neke PDF-ove, tako da to je u principu izvesno da će se pojaviti, ako se nešto ne iskomplikuje, nadam se da neće, ono, fingers crossed, do kraja godine za Stripomaniju, znači to je neki datum koji je zacrtan, je sad, znači jedino ako ne bude neka viša sila, ja sam pregledao šta je stiglo i čini mi se da je to sve, ono, i sad treba prevod, prelom, uređivanje, gledanje malo da se to upegla, dotegne i da kažem za, nelju, za mesec dana da ode u štampu i da bi stiglo do kraja godine. Znači ima još vremena, nismo ovaj tu ništa u zaostatku. Batman Dylan Dog je, pravo da kažem, fenomenalan, mislim, evo ovako mogu da kažem, ovako preliminarno, pročitao sam ga dva put. Prvi put kad je objavljivan u sveščicama, to sam onako čitao na svom, koliko sam mogo na italijanskom da razumem, i onda na kraju sad sam, baš juče sam seo i pročitao ga u celini. Ne znam šta da kažem, znači sva ova prethodna dva crossovera DC i Bonelija su zabavna, Zagor Flash je meni onako jedan festival zabave i nostalgije, i kažem da kad smo bili klinci sekli bismo vene da imamo takav strip, mislim da se ne lažemo. Prodefilovali su svi junaci, mislim da možemo malo i da spoilujemo da se tu pojavljuje Hellingen, pojavljuje se na Blice, pojavljuju i ostali neprijatelji, ali ajde tu punchline je na Hellingenu. Nathan Ever i Liga Pravde, ili Nathan Ever, Liga Pravde, kako god ko voli, su opet, s druge strane, Nathana Nevera ili Nathana Nevera sam čitao kasnije nego Zagora i manje nego Zagora, ali opet mene ono što oduševljava je ta saga o tehnodroidima, koja je ovde opet na neki način nastavljena zato što se tehnodroidi pojavljaju, jel te, u stripu, i oni su glavni antagonisti, da sam ne spojilo mnogo, ali strip je zanimljiv, lep, prepun akcije, pojavljaju se i Batman i Superman i Čudesna žena i svi ti. Ali Batman Dylan Dog je sve to prešišao za jedno tri koplja. Mislim, iskreno. Ono, Recchioni je napisao priču, Werther de Ledera je crtao olovku i onda je preko te olovke Gigi Cavenago crtao finalni crtež, sve sa, i kolor je radila jedna njihova koleginica. Fantastično u svakom pogledu. Smislili su priču koju ja sam pročitao pre, kad je izašao 2018-19. izašao onaj 20 strana onih Joker Xabaras, odnosno Batman Dylan Dog, gde se malo na neki način stizuje cela ta priča. Tad me onako oduševilo zamisao da odnosa Jokera i Xabarasa, kom nikad nisam razmišljao na taj način, ali ima strašno logike. Pisao jedan tekst o tome, tako da nije neki spoiler, ali oni su imali odnos bukvalno, dobro, neću da nek ljudi uživaju u stripu, ali bukvalno posle tog inicijalnog prologa koji će se nalaziti na početku knjige, kreće priča i prosto nisam mogao da verujem da će sve uspeti toliko da strpaju u taj format, imaće oko 208 strana, da, znači duži je malo nego Flash i Zagor i Nathan Ever i Liga Pravde. Nisam mogao da verujem da će da tolikom broju strana da ubaci toliko elemenata i da to funkcioniše fantastično kao najbolja Batmanova priča ili kao jedna od najboljih Dylan Dogovih priča, a da ujedno me kraj toliko oduva i toliko iznenadi da nisam mogao da verujem ono, kako su završili priču i kako su uopšte okončali. I sad dok Zagor Flash, to je ono kao drugi univerzum i znaš, oni se prožimaju, ne znam, Flash sila brzine, pa se njih dvoje susreću. Nathan Ever, Liga Pravde, otvaraju se boom, boom tube, bla bla bla, tehnodroidi, vremenske distorzije, otvaraju, oni se nalaze. Ovo je bukvalno egzistencija u istom univerzumu, ovo je kao da čitaš ono Marty Mysterija i Dylan Dog, Posljednja stanica užas, znači oni se sreću, ono kao eto, znaš, ono, fazonu, početku Live Hate, mislim,
bolje da ne pričam mnogo, ja ću, omaći će mi se neki spoiler, a stvarno ne želim ono, da spoilujem ništa, jer mislim da će svaki segment stripa biti ono iznenađenje za mnoge. Ja sam za, eto, koliko imam iz čitačkog iskustva i svega, za nekoliko scena sam rekao, ma daj, nemoj da me zezaš, ono, kao, znaš, u pozitivnom smislu, naravno. Tako da to očekujte krajem godine i mislim da ćemo stići, da će to biti realizovano zajedno sa Zagonetačem Subićem, to je u produkciji i još par sitnica. taj Subić je bio jedan od pitanja, ono, za kasnije, ali nema veze. Ono, Dobro, i za kasnije onda ostavi. Odgovorio si i na to. Da ne pričamo više o Dilanu i Batmanu, već mi pošla voda na usta od opisa. Ali da ostanemo još malo samo na Bonelliju, imam utisak da je Čarobna knjiga malo usporila sa tim nekim izdanjima Bonellija, koje naravno nisu ovaj klasičan Bonelli, Dylan, Zagor, Tex. Da li će to da se menja skorije, da li će možda da dođe još nešto, neko od riznica Bonelli? Pa ne znam, mislim, nema šta, ono, imaš tu ovaj Veseli četvrtak koji fura Bonelli, imaš Formu B koja fura neke Bonelli naslove, imaš Golkondu koja fura Bonelli naslove. Znaš, mi tu da se sad guramo da kopamo neke naslove, ne znam šta. I imamo, znači, Ričardija kog radimo, kog ćemo raditi u nekom razumnom onako ritmu, treba da se završi na opačke, čini mi se, ali tako, to nisam ja uređivao, mislim da nije gotov, treći treba da izađe. Ovaj, mimo toga, znaš, mi smo objavili celog Mercurija Loi, objavili smo Jana Dixa, objavili smo Skrivnu lice, objavili smo te neke listorije, šta već, one, principu, ono što je započeto, kako bude išlo u nekom trenutku, će se kompilirati u knjige, postoje tu neke one audače serijali koji će verovatno da nađu svoje ovaj mesto, ono, Neznanac je započet to sad i kod njih to sporo ide, znaš, ono. A ovo ostalo sad da kopamo i da otimamo se oko nekih naslova, pa imamo već ono izdavače koji to rade, znaš, ono, prosto ne znam šta bi moglo da iskoči od Bonelli serijala što bi mi mogli da ćapimo na taj način i da uzmemo. Ovaj, mislim, meni se ta udača cela edicija dopada, znaš, ali prosto razumno je da Veseli četvrtak ima kao najveći Bonelli ono, izdavač na našim prostorima, ima prednosti i onda su oni uzeli te neke isto naslove koje stvarno pozdravljam, ali eto i njima to nije, eto Deadwood Dick recimo, znaš, ono, nije neka prodaja genijalna, nije ništa, to je jedan od stvarno najvećih meni prijatnih iznenađenja ovaj, strip scene, posebno italijanske. Znaš. Tako da, ovaj, ne znam da će nešto da bude konkretno, se pojavi neki grafički roman ili nešto zanimljivo u Bonelliju što mi budemo videli da odgovara negde našem, ono, našoj niši, onda ćemo ga objaviti, ali ovako za sad mislim da je to neko tržište dosta zasićeno i čemu onda praviti posebno neku još veće jedno zdanje samo na silu da bi se objavilo nešto sa Bonellovim logom. Ja mislim da ti odače serijali ono imaju tu nesreću kod nas na tržištu da ih klasična, odnosno tradicionalna Bonelli publika ne primećuje jer nisu ti tradicionalni junaci, a opet neka druga publika ima malo neke stereotipe koji se odnose na Bonelli pa to prođe nezapaženo, ali eto, pomenuo si Deadwood Dicka koji je stvarno fenomenalan serijal, a i od ovoga što je Čarobna knjiga izdavala, što je Bonelli, ja sam se, na primjer, apsolutno oduševio Mercurio Loijem, toliko da mi je to jedan od sigurno desetak, dvadesetak omiljenih strip serijala. Eto, Bilote je počeo, ne znam dok je stiglo, čini mi se zove Eternity serijal. Da, vidio sam, on je, ne znam, pravo ti kažem, nisam nešto ovaj, se udubljivo, baš zato što nismo pokazali neko interesovanje da prosto se po svaku cenu ono,
pretpostavljam da će to neko da uzme, ono, ako bil, znam da Dušman voli Bilotu, ono, pa sad uložim nade da će to Veseli četvrtak da odradi. Mislim, vidio sam ono između ostalog da je Bilota najavio da će da, da završi konačno Planetu mrtvih, tako da kao to je. Nadam se da mu to neće odzvati. Tako, onaj, onaj prekid stvarno nije, nije bio logičan toliko. Nije bio, nije bio lep s njegove strane. Nije bilo lepo da nas tako preseče. Ali dobro, da. Mislim, ovo je sad, bukvalno pričamo, pričamo o, o nekim Bonelli stripovima koji će možda da dođu, možda neće u Čarobnu knjigu, a Čarobna knjiga izdaje preko 100 izdanja godišnje, malo li je. Imamo mi svoj deo kolača, znaš, i onda kažem ti, ono, ako nešto pretekne, što pretekne, pretekne, znaš, ono. Kad smo već kod tog drugog dela kolača, kako gledaš na fenomen mangi kod mladih, pošto je Čarobna knjiga ono, baš ubrzala na, na, na tom polju, kako gledaš na, na fenomen mangi i na klince koji maltene su počeli da odbijaju da čitaju bilo šta drugo osim japanskog stripa? Pa ne, bi, ne bih rekao da odbijaju, prosto ovaj, mange su ono što je nama bio Bonelli u naše vreme, znaš, to su sad mange, ono, i sad od, ne znam, 1000 ljudi, ne znam, 100 će nastaviti da čita Bonelli, od tih 100 će 10 preći da čita i ostalo. I ja tako gledam i mange, znaš, ono, prosto, klinci otkidaju na njih, mislim, normalno, to je njima nešto blisko, to je i stil naracije i sve to, možda malo i ubrzana ta naracija i taj, taj opšte pop kulturni fenomen mangi koji, znaš, nije to samo kod nas praktično, eto ja sam radići neki tekst za, za zabavnik ili za, za nešto, sam naletio na podatak da je, da se u svetu odštampa više mangi nego svih ostalih stripova zajedno, znaš, i to ne računajući samo Japan. Znaš, prosto ono, mislim, računaj izuzev Japana. Znači u svetu praktično mange preuzimaju primat i praktično izdavačke kuće koje su ustanovljene, ono, i Marvel i DC, moraju već polako da razmišljaju kako da se izbore sa tim celim navalom mangi, znaš, na njihovo tržište i sve. Tako da mange su globalno gledano fenomen i naravno da se to prelilo i kod nas i da klinci to čitaju, klinci to voli, to je meni super, znači ono, nema veze, mi ćemo objavljivati mange, svi će objavljivati mange, verujem da će to u nekom trenutku malo i da padne pa će opet da poraste, i, ali eto nadam se 1%, 1% samo klinaca koji čita mange nek se uhvati za neki drugi strip i ja sam zadovoljan, eto, prosto. A mislim da hoće, znaš, jer gledam ih na sajmu, znaš, oni dođu, imate mange, samo ih zanimaju mange, trče na mange, i onda, a šta je ovo, a šta je ovo, znaš, i onda pogledaju levo desno, ti njima naplaćuješ ono, mango 300 dinara, on baci pogled pre lista, nešto mu se ne dopadne, znaš, ali dobro, nema veze, nekom će se dopasti. I ukači će se za nešto, tako da, tako smo i mi, mislim, krenuli, ono, kao, čitali smo Zagora, čitali smo Teksa, dobro, možda ne ti. Šalim se. Čitali smo sve te Bonelli junake i onda uleteli, znaš, ono, uhvatili se Batmana, uhvatili se Korta, uhvatili se ovog junaka, onog junaka i to krene svojim tokom, znaš. Naravno, ono, ne uradi to svako i ne treba da uradi svako. Znaš, bilo bi šteta stvarno da mi sad odjednom prodajemo svakog stripa po 10.000 komada. Mislim, šta ćemo sa toliko para? E, pusti, dosta i ovo. Pa dobro, što se tiče mangi, u krajnjem slučaju, ono, naravno, nije, nije ništa protiv. Meni je samo to fenomen iz nekog ličnog ugla što ja mislim da, bar vizualno ili po narativnom stilu, ostali stripovi su superiorni u odnosu na mangi što se mene tiče. Ali, mislim na većinu mangi sa kojima sam ja imao kontakt, ajde da se ogradim na, na, na taj način. Ali što si ti rekao, to je jednostavno njihov Bonelli i ja sam generacija koja je odrastala na Bonelli, iako je taj, ti stripovi koje sam ja počeo da čitam bili nasleđeni od oca i od strica, ja sam naučio da čitam na Zagoru, ali eto jednostavno sad je došlo to vreme mangi i koliko god to meni bilo čudno, lepo je da čitaju s obzirom na vreme danas, pa šta bilo. Znači, neka to bude i da li je to Bonelli, da li, je, da li su to mange, nije ni bitno. Jednostavno, ono, to je neka fenomenološka stvar.
Kad smo kod mangi, da li Čarobna knjiga planira možda da se upušta u neke klasike što se tiče mangi? Naprimjer, sugerisano mi je da pitam da li će neko nekad negde kod nas da objavi Akiru ponovo. To pazi, mislim, ako ne bude to radila Čarobna knjiga, radit će neko drugi, pre ili kasnije, znaš, ono, Akira je takvo ime da ja ne sumnjam da će biti objavljeno. Mislim, da, naravno, ono, postoje neki klasici kojima se razmišlja i postoje neke planovi, postoje i moderni serijali i stari serijali, znaš, ali to je nešto, ono, politika je takva da mislim, politika izdavaštva i politika firme je takva da se ne priča ništa o nekim konkretnim naslovima dok se ne sklope sve kockice, dok se te ne da zvanična objava i tako dalje. A kod Japanaca je to posebno drugačija stvar, pregovori su drastično drugačiji u odnosu na svake druge pregovore sa bilo kojim izdavačem i vlasnikom licence u svetu. Mislim, ono, bukvalno, uvek kažem, kad s Japancima se dogovaraš, ko da, mislim, ja ne radim lično dogovore i nemam kontakte, ali znam iz razgovora da je to ko da ti čerku daju, mislim, da se udeš, ono, da se udeš za tebe. Ko da te primaju u porodicu, pa da, to je to, znači, ono, ti imaš, ne znam, 90% problema u izdavaštvu, kad razgovaraš o nekim, možeš da rešiš tako ćeš baciti još jednu kofu novca na njih, znaš. Kod Japanaca to ne funkcioniše, znaš, prosto, ono, ti trebaš da prođeš test da im budeš ko zet. Znaš, i onda posebno onda dođu na red ti klasici ko što je Akira, koji ono, znaš, možeš ti postaneš zet, ali neš, baš odmah da dobiješ ključevo od Ferrarija, znaš, mislim. Znaš, treba se dokažeš još više, ono. Tako da, ako Akiru ne bude objavila Čarobna knjiga, objavit će sigurno neki drugi izdavač, pre ili kasnije. To je neminovno, jer vidi se već za zadnjih godina, eto, Darkwood je pre par godina bio jedini izdavač mangi kod nas, sad odjednom imamo već, ne dva, tri, nego svaki drugi izdavač ima po neku mangu. Tako da, evo, sad imamo i Bosonoko Gena od Lokomotive, pozdravljam, veliki, stvarno, ono, veliki plus. Tako da u nekom smislu doći će na redi Akira, doći će na redi verovatno svi ostali klasici koje narod ište, a boga mi i mi, mislim. Dobro, to je lepo da se čuje. Ja se vratimo malo na tebe lično. Šta si radio pre nego što si postao urednik u Čarobnoj knjizi? Čime si se bavio? Pomenuo si pisanje za Vreme, ali šta je još konkretno? Ako nije indiskretno. Ne, nije indiskretno, ne, radio sam jedan drugi posao koji je malo onako i, da kažem, zahtevan, psihički zahtevan, radio sam kao radni terapeut 15 godina, i tako da je meni u stvari pisanje bilo terapijski, jer taj stres posla i rad sa tim korisnicima, sa tom decom koji su uglavnom autizam i ostali oblici, jel, ometenosti su zahtevali da ja malo ulažim u sebe na taj način da se sačuvam. Tako da je od jednog hobija i od jedne, ono, da kažem, da terapije, u pravom smislu te reči, to preraslo u pasiju, pa u sve to, i onda na kraju kad su se poklopile sve kockice, ja sam uspeo da se odmaknem od tog posla koji mi je, u principu nisam bio ni nešto mnogo, da kažem, zaljubljen u njega, ali prosto sam ga obavljao, jel, najsavesnije moguće, ali on to ostavlja traga na tebe, tako da, eto, sad sam tu da jesam. Ali da, 15 godina sam to bavio sa time, posle vojske, posle ovog fakulteta, i onda na kraju je došao poziv, zahvaljujući mom tom drugom, jel, angažmanu, koji mi je bio, jel, terapijski. Pre svega došao je poziv da radim kao urednik Čarobne knjige, što sam ja, naravno, ko ne bi to prihvatio, jel. Ono što kaže jedan kolega, prelamač, zahvalimo Bogu koga ne verujemo što radimo posao koji radimo. ti živiš san svih nas, ono, ja mislim da ne postoji ljubitelj stripa koji ne sanja da napusti posao koji sad radi i da počne da se bavi tvojim poslom. Pazi, prvo što, kad sam napustio svoj stari posao, pustio sam Florence and the Machine, Dog Days Are Over, a onda sam imao onaj
Flash, pošto sam imao jednu onako šetnju kroz jedan park do stanice, kad sam potpisao tamo otkaz, a ovamo idem da predam te papire da se zaposlim. I onda sam imao onaj jedan trenutak kao ono Rocky Balboa, znaš, kad se penje uz stepenice i ono, čuješ ono Eye of Tiger, znaš to? I onda, znaš, ono, ili onaj drugi trenutak kada on digne ruke i viče Adrian! Da, mislim, prosto to je san, to je ostvarenje sna. I znaš, pituju me ljudi nekad ono kao, kad se, da li bi volio da se nečim baviš još više od ovoga? Znaš, kažem, ovaj posao je da je neko uzeo ček listu svih mojih želja i snova koje nisam imao ni snage da sanjam, to bi bilo otprilike ovo što sad radim. Znaš. Mislim, ono, kad sam bio klijent, gledao sam te one impresume Bonelli stripova, Zlatna serija, ili ono mogu stripoteke, znaš. Sećam se, u Zlatnoj seriji je bio Sreten Drašković, urednik, znaš. I onda sam se tako klinac, sam se pitao, bože, kakav je čovjek car, zamisli ti, njegov život je da radi strip, ono, da uređuje strip. I brate, ono, kao, evo me. Drugo ostvarenje snova mi kad me Dušan pozove za neke ono klasike Zagora, kao, evo ću napišeš pogovor, oću, brate, evo me, odmah trčim. Znaš, onda pišem pogovor, onda govorim sebi, kad sam imao ono 10-15 godina, ono, govorim sebi malom kao, care, kad si čitao taj strip, nisi ni sanjao da ćeš jednog dana pisati pogovor za njega, znaš. Jel te nije strah da ćeš nekad da se umoriš ono od svega toga? Pa ne. Ne, mislim, prosto ono, 46 godine imam, od toga čitam stripove 42, 3, 1, 2 godine recimo, ajde kažeš 45 godine, 41 godinu. I nisam se umorio. Sumnjam kako može da me umori nešto da čitam stripove po ceo dan. Znaš, umorete druge stvari neke. Nisi imao nikad pauzu, ono, ne znam, na studijama ili tako nešto, da u jednom trenutku je došao zamor materijala? Ne. Najgori trenuci su mi bili, pošto ja sam studirao arheologiju i tamo sam imao malo ispita, 17-18 ispita za cijelo, jer ja sam završio arheologiju pre nego što je došla ova Bolonja i ovo moderno studiranje, znaš, ono, da imaš 50 ispita po pola semestra. Moji neki ispiti su bili 600 semestralni. Znači, tako da si neke ispite, malo ih je, ali si ih spremao po 3-4 meseca, znaš. I onda tih 3-4 meseca intenzivnog spremanja ispita, recimo starog veka ili arheologije srednjeg veka ili arheologije Bliskog istoka, znaš, spremaš 2-3 meseca, onako si bukvalno od jutra do mraka nad knjigom, i onda stripove držiš tako na polici van domašaja, i gledaš ih, i sad možda tu i nabaviš neki umeđu vremenu, kupiš ono i staviš ga na policu i kažeš, kad položim ispit, ono, 3 dana ću samo da čitam stripove, ono, znaš, dok ne krenem sledeći ili tako nešto. I to su bile, eto, možda pauze, znači ono, kad spremam neki ispit i ne mogu da danem dušom, onda sam ih gledao tako na polici i govorio sam, sad će doći vreme kad ćete biti moji. Znaš, ali onda sednem, onda kad završim ispit, prvo sklonim, pošto sam imao na zidovima čitave one šlajfne, onih ispisanih ceduljica, onda sve to sklonim, pobacam ovo, ono, onda sednem i stavim ono ovoliki što stripova pored sebe, i naspem ono Coca-Cola i piva ili šta god, i dok ne pročitam sve, ne ustajem, znaš, oči mi ispadne. Da, ti si zapravo jedan od retkih sa kojima sam pričao, ali imaju taj duži stripovski staž, da uopšte nije imao tu neku pauzu. Ja sam imao pauzu od, boga mi, sigurno imao 4 i nešto godina, da maltene strip u papirnom obliku, u fizičkoj kopiji nisam ni pipnuo. Čitao sam nešto preko interneta i to je bilo to. Da, ono, i znam da je mnogo ljudi imalo tu fazu, ali dobro je da postoji neko ko nije, koji je ostao veran ono od početka do kraja. Ne, bukvalno nije bilo perioda da mi je strip bio u domašaju ruke, naravno, da nisam imao neke druge, ono, eto, fakultetske obaveze, celu srednju školu, celu osnovnu školu, kad god se sećam sebe, znači, sećam se sebe sa nekim stripom u ruci, znači.
Ovo će da bude dobar podnaslov za, za intervju. Dobro, kao, kao čovek koji se bavi stripom ono, puno radno vreme i koji posle toga uzme strip kad legne da spava, nailaziš i dalje na, na one čudne poglede kad se srećeš sa novim ljudima pa im objašnjavaš čime se baviš, ono kao da, da, da pokušavaš da, da, da maltene da se opravdaš pred nekim, da, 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 da dočaravaš ljudima šta je to strip i da to nije zajebancija koju oni, za koju oni misle da jeste. Pa pazi, ono, susretnem se sa onim iznenađenim pogledima, znaš, ono kad me, kad me pitaju šta radim, onda ja kažem ja sam urednik stripa i onda oni kao, wow, stripa, ja sam čitao Zagora. E, rekao i ja. Ovaj, ali, uglavnom ljudi znaju šta je strip, iznenade se kao, da li moguće strip i dalje izlazi, znaš, kao, pa da, izlazi i tekako, ovaj, ali imamo ono, par puta mi ljudi pitaju, ono kao, pa dobro, da, znaš, ono, ali šta radiš za život, čime se baviš, znaš, ono, ja kao para urednik sam stripa, ma ne to, nego šta, čime, šta ti je posao, znaš, od čega kupiš kiselu vodu i to, znaš, ono, ovaj, onda, znaš, ne mogu poveriti da neko možda živi od toga što radi, jel te, strip, ono, praktično, zahvaljujući tome što radi u izdavačkoj kući, mislim, ono, naravno. Ovaj, ali nemam ono taj tu dozu iznenađenja da moram da objašnjam ljudima šta je strip. Više to vrstu iznenađenja da neko to ono zaista radi. Znaš. To prosto ono misle da taj strip koji se objavi i koji oni vide možda u knjižari da on nastane negde u nekom vakumu i da ga sklope mali ljudi iz, sa zupčanicima, znaš, ono kao. Ovaj, ali više onako nerazumevanje, pa da, wow, kao urednik, znaš, a šta radi urednik, čime se bavi, znaš, ono. E, to je ono kao, ovaj. Što moram priznati, ni ja nisam baš potpunosti znao, ono kao, kad sam se upuštao u sve to, ono kao, šta je tačno posao urednika, znaš, ok, znam, biraš strip, ono kao, i... kao šta onda, međutim onda ti postane jasno kad shvatiš da ni odabrati strip nije tako lako i da to iziskuje onako mnogo vremena, a onda i dok strip nastane, dok izađe, dok ti tu sve povežeš konce, onda... Tako nije da, samo ono, da se potpišeš na izdanju. Da, da. I onda dobiješ, znaš, one svoje, to je recimo vrhunac ludila, onako, znaš, radiš strip, pročitaš ga, ti je svaki strip koji, evo, ovaj, sad s vrha gomila, evo, Smrt Supermana, vidiš. Ovaj, sad ovaj strip sam pročitao u produkciji samo jedno tri puta, ceo. Ovaj, ne pominjem ono pre koliko sam puta pročitao Smrt Supermana u nekom američkom izdanju ili, ne znam, pre 20 godina u nekom skenu ili tako nešto. Ovaj, samo u produkciji od kad je ovaj strip jel, uzet za čarobnu knjigu, ja sam ga pročitao sigurno tri puta celog. I onda kad uzmem ovu kopiju, jel, pokupim svoj autorski primerak ili urednički primerak ili obavezni primerak, kako god ga nazvao, neću verovati, onda ja dođem kući i onda ga pročitam. Ja znam da je to bolesno, ali onda ga pročitam, ne, stvarno ga pročitam, jer drugčije u papiru, to ljudi ne mogu da shvate. Znaš, i da, ja sam jedan od onih njuškača stripova, znači ja prva stvar što radim kad otvorim svoj, naravno, strip, jeste da ga njušnem, ja volim miris papira. Moja žena se skandalizuje sad ovamo iza kamere, pošto ona ne može da smisli taj miris novog stripa. Stvarno? Naročito stripova Veselog četvrtka, njih ne može da smisli uopšte. Ja, moja supruga, ona, kada ja donesem gomilu, posebno veću količinu stripova kući, ona voli da vidi, znaš, ona, ajde da vidim šta si doneo. I onda ja je po jedan, znači znam da je pola tih ne interesuje, ali ona ispušta i svaki pogleda, svaki otvori i svaki njušne. Jer je videla od mene da njuškanje stripova je zanimljivo i onda mi govori onda ovaj kakav je miris, kakav, koji strip ima miris, tako da. Tako da je to zarazno, onaj, šta da ti kažem. Čudan fetiš, ali dobro. Kako ti doživljavaš strip u poređenju sa drugim umetnostima? Ovo pitam jer lično smatram, a verujem i ti, da je strip najbolji medij za prenošenje priče. Pa me zanima da li potpunosti deliš taj moj stav ili je to jednostavno... A
pa apsolutno, znaš, mislim, možda to malo, sigurno je subjektivno, ali za mene je strip najizvršenija umetnost, znaš. Za mene jedna tabla stripa ima vrednost, može imati vrednost Monalize. Ovaj, naravno, svaka slika, svaka skulptura, svaka fotografija može da ispriča priču, shvataš. A strip, za mene lično, priča priču na jedan poseban način i on je jedan savršen spoj verbo-vizualne naracije. Znači, ja to uvek kažem, apsolutni vrhunac i vrhunac evolucije verbo-vizualne naracije za mene strip. Jer sve ostale imaju forme izražavanja, imaju neka ograničenja. Znaš, što tehnološka, što obimna, u obimu strip, ovaj, dela ili tako nešto, znaš, ti slikom jedno možeš preneti samo određenu količinu informacija. Okej, okay, to je ogromna količina informacija, može razne interpretacije, sve, ali postoji jedna ograničenost, limit. Fotografija isto, znaš, film zavisi od budžeta, zar ne? Ono, ne možeš ti baš da napraviš film baš kakav ono sve želiš, jer postoji ograničenje budžeta i je super, može da dobiješ jedan Endgame ili jedan Infinity War koji će koštati koliko, 200, 300 miliona dolara, ali opet strip može biti grandiozniji. I od tog filma od 200, 300 miliona dolara kojem je radilo 500 ljudi i ne znam nija koliko, znači opet jedan čovek može nacrtati strip grandioznije nego taj film. E, to je meni ta ultimativna vrednost stripa. I, dobro, prosto ta vrsta naracije meni prija i ja to volim i kažem ti, ono, meni jedna tabla, evo vidiš, ja zidu imam table stripa, ono, što reprodukcije, što ovde sa druge strane kompjutera imam neke i prave, ali one su za mene ultimativna umetnost. Tako da, ne znam, ono, prosto, subjektivno je, naravno, i verovatno će moj klinac da danas sutra kaže da je za njega vrtim ultimativna vrsta umetnosti multimedija, koja je inače zvanično uvrštena, mislim, 12. ili 11. umetnost, znači strip je 9. Evo sad već 11. ili 12. umetnost su multimedijalni sadržaj, odnosno video igre. Tako da, ja mislim da će on možda, znaš, imati svoje viđenje toga, ali oni dalje vidu igru, neće moći staviti na zid. Ja mogu strip da stavim na zid. Da, pored toga i za video igre važi isto ono što si rekao za film. Za jednu video igru je potreban ogroman tim da bi se ona napravila, da bi bila kakva treba da bude i mnogo zavisi od raznih faktora da to izgleda kako treba, a stripu može da se bavi jedan čovjek. Najmanje jedan čovjek. Dobro, skoro ste završili izdavanje Bouna, koji je jedan od tvojih omiljenih stripova, koliko sam shvatio. Kako izgledalo uređivati domaće izdanje stripa koji ti je toliko drag? I šta je do sad bio neki najveći izazov tvoj kao urednik u Čarobnoj knjizi? Pa ono, što se tiče Bouna, da, on je jedan od meni omiljenih stripova, mislim jedan od, naravno, ali prosto u samom vrhu. Ta priča je za mene toliko predivna i toliko savršena i toliko lepo ispripovedana i toliko lepo nacrtana i toliko šarmantna. Mislim, šarm Bouna je za mene apsolutno neviđen. Ja ne verujem mnogo u te nagrade i to, znaš, ali prosto nešto kad dobije 11 Harvija i 10 Eisnera, znači ono, mislim, sigurno ima neki kvalitet i to samo govori po sebi, ali i bez toga, znači, bez toga da sam znao koliko je nagrada dobio i koliko je nagrađen, koliko je cenjen, znači prvi put kad sam otvorio Bouna, to je bila ovaj, apsolutna ljubav i podsjetila me na one najbolje Disneyjeve priče Barksa ili Don Rosse ili dobro, Don Rosso sam kasnije čitao, ono, verovatno od Bouna, ali makar Life and Times. Gottfredsonove, one Mickey, one stare što smo imali, ono, zlatne godine Mickey Mouse-a, kad je Mickey bio mlad. Znači, to je podsjetilo ta atmosfera i taj šarm tog stripa na sve to. I, mislim, ja jesam urađivao ovog Bouna kao urednik izdanja, ali to je više se završavalo na tome, to što sam pročitao Bouna pre toga, odnosno davno pre toga, i
što sam pokrenuo temu da se on objavi i osmislio kako ćemo pet knjiga i napravio modele kad smo dobili materijale i tako to. Pravi urednik, odnosno čovek koji je čitao, jel, samog Bowna i svaki oblačić nameštao i kritički gledao da sve to legne kako treba je Darko Tuševljaković. Ja sam Bowna prevodio, to je meni najlepša stvar, mislim, ja sam prepustio celu tu uredničku, ne propustio na neki način, silom prilika sam želeo da prevodim i nadao sam se da ću ja da ga prevodim i dobio sam priliku i šansu i mislim da sam to prigrlio onako i da sam odradio najkvalitetnije što sam umeo, sad nekom se možda dopadne, možda ne, ali onda nisam želeo da baš zbog toga da sam čitam sopstvene rečenice i da ih uređujem kao urednik, već sam prepustio, odnosno teo sam da tu ulogu ima Darko, da on pročita ponovo to i da kaže, da daje svoj iskren sud. I na moje veliko zadovoljstvo, eto, on je imao veoma malo intervencija na samom tekstu i na nekoliko onako situacija me pozvao i rekao, ajde da ovo ne znam promenimo, ajde ovo malo da pojasnimo i tako dalje, ali to se broji ono u stvarno minimalnom broju, tako da moj doživlje sa Bownom pored urednikovanja same edicije, odnosno samog tog, jel, svih pet knjiga da se objavi i da se osmisle kako će izgledati, je bilo da ga prevedem. I to je za mene bilo jedno neverovatno iskustvo, predivno iskustvo, zato što sam nisam mogu zamisliti lepšu ulogu za sebe, jer ne samo da sam doneo Bowna na neki način, jer nisam ga ja doneo ga je izdavačka kuća Čarovna knjiga koja je finansirala taj projekat i ljudi koji su dobili prava na njega i tako dalje, jel te, ali ja sam inicirao, da kažem, eto, to je moj onaj, kao, da prigrlim tu ulogu i dao sam mu glas. Znaš, jel ti likovi iz Bowna možeš da ih prevedeš ovako ili onako i možeš, nisu to samo imena, nego prosto da daš, da zamisliš kako ti ta bića i ti ljudi pričaju i da im preneseš taj glas do čitaoca i to mi je bilo nevjerovatno zanimljivo i zadovoljstvo veliko da smišljam te male nepodopštine, pozerove i da tu naivnost Fonovu prenesem u najbolje mogućem smislu i tu aroganciju i cinizam ovog crvenog zmaja i tu seljaštvo, džiberstvo ovog Bube i tako dalje. Da sad ne dužim priču, bilo je neverovatno iskustvo i bilo mi je strašno žao kad se završilo, jer kad smo završili Bowna, kad sam ja preveo, pa konačno kad se, jer posle celog tog procesa rada na knjizi, znaš, na kraju on dođe ponovo do tebe da ga pročitaš još jednom i da vidiš da li je sve leglo kako treba, kao supervizija, jel te? Kad smo završili peti, kad sam poslao i rekao, evo, nemam nikakve korekcije dodatne na ovu knjigu, i onda mi je bilo žao. Mi je bilo žao i prosto sam onako setno sedeo i gledao u kompjuter i rekao, nema više Bowna. E sad, naravno, vidjet ćemo kako je cijel ta Bown kao Bown prošao, mislim, to treba tek da se izanalizira, jer on je izašao u relativno kratkom periodu ove godine i to tek treba sledeće godine da se vidi kako je tekla ta prodaja Bowna i sve to. Tako da uvijek postoji mogućnost da se Bownu ponovo i vratim, ono, tako da nada umire poslednje. Priča sa Bownom se nikad ne završava. Pa ne završava se, nadam se, mislim, evo i Smith koliko god da je rekao da je završio s Bownom, on stalno se vraća Bownu i stalno izbacio nešto novo i sad je ponovo izbacio Tall Tales i tako da ima materijala, znaš, ono, da treba samo sesti i razmisliti šta i kako, ono, to, tako da nadam se će nešto od toga i da se realizuje, ali meni je drago što, mislim, cijela zamisao Bowna je bila ovih pet knjiga, osnovni serijel objaviti i objaviti ga u efikasnije mogućem periodu da se to ne bi rasteglo, znaš, nedogledi, da ljudi ne bi izgubili elan da ga pročitaju prosto. Jer bitno je da pored te moje ljubavi ili ljubavi izdavačke kuće ili svih nas koji smo učestvovali u stvaranju Bowna, a stvarno kogod je radio na Bownu od preko mene
do Darka, do lektorki, korektorki, članova redakcije, kogod se dohvatio Bona, oduševio se time i to je bilo ono najiščekivaniji trenutak kada mi finalni PDF pošaljemo u redakciju, onda oni svi sednu i čitaju taj PDF. Kažem, čekajte štampani. Ne, oni moraju da vide šta se dešava dalje, znaš, jer ja nisam teo ništa da ni spoilujem. Tako da, to je ne samo moj, nego jedan od najdražih stripova, ne samo ove godine, nego uopšte jednog dobrog dela redakcije Čarobne knjige. Dobro, a kad se već pominje omiljeni strip kao takav, pored Bona, jel možeš onako bez razmišljanja da ispališ još par koji idu na tu listu, ono, najužu? Pa svakako, mislim, ono, ide pomenuti Life and Times of Scrooge McDuck, Don Rosse, ide Incal, ide Lone Wolf and Cub, mislim, ide to koje je ono stripova, ono, Rogati Bog, Slain, znači, prosto leti mi mozak kad me čovjek pita, ono, Bonelli omiljeni mi je, verovali ne, tekst Carsonova prošlost, dok se svetim naziva, mislim, pa treba sad izađe. Carsonova prošlost mi je jedan od omiljenih Bonellija. Mislim, kad neko voli strip toliko koliko ga ja volim, ono, prosto za svaki strip koji pokažeš, prosto možeš reći, ovaj ga volim, daš. Ali, na tu listu koja je ono top tier, što bi se reklo, znači, da, eto, ima nekoliko ono stripova koji mi odmah padaju na pamet i naravno Korto, mislim, Korto je jedna ono poezija u stripu, prosto neopisiva, tako da moja pažnja leti tako, lebdi i onda mnogi stripovi spadaju u taj kategoriju jedan od mojih omiljenih, ali naravno njih sad ne znam, ne mogu da kažem da mi svaki strip, imam stripova koje mnogo, dosta stripova koje pročitam, recimo spremajući se za neka izdanja, odnosno gledajući da mogu da budu potencijalna izdanja, mi se ne dopadnu, znaš, ono, i to veoma brzo, znaš. Tako da nisam ja baš toliko entuzijasta da mi se baš sve dopadne, ono, naprotiv. Ali ono što mi se dopadne, to baš zavolim. Znaš, i bitno mi je da strip posjeduje te kvalitete da može se čita više puta, i da mu se vratiš svako malo ponovo i da to je za mene strip koji je ono se penje na listu omiljenih. Da, i kod mene uglavnom u, da kažem, u kolekciji ostaju stripovi koji imaju taj kvalitet da mogu da se čitaju ono mnogo puta u budućnosti. Ostalo uglavnom završi tako što promeni vlasnika. Pomenuo si malo pre Inkal kao jedan od tih omiljenih stripova, jel planirate da izdate i u integralu završni Inkal s obzirom da je on već bio izdavan kod nas? Pazi, u nekom trenutku smo pričali, onda je bilo ono kao pre Inkala, ok, objavili smo pre Inkala. Sad završni Inkal je objavljen u tom nekom obliku, ne znam koliko je prošlo vremena od njega, mislim da nije prošlo više od 7-8 godina, možda. Pa verovatno, nismo potegli tu, vidiš, tu temu, ono, bilo je ono kao, ok, sad je objavljen pre Inkala, a kao tema za Inkala, za ostale Inkale i ostale stvari iz Žodoverzuma, ćemo o tom potom pričati. Tako da u nekom trenutku će verovatno doći na red, mislim, da se ne lažemo. Samo nije odlučeno kad i kako. Dobro, kako bi opisao stanje u domaćem izdavaštvu? Da li ova količina izdavača i izdanja, da li je to dobra stvar, nužno? Pa svakako jeste, pazi. Svakako jeste, zato što više izdavača, veća je šansa da svaki čitalac dobije strip koji se njemu dopada i koji želi da vidi u štampanom obliku, znaš. Ne mogu da kažem da prosto da budem toliko sebičan da kažem da bi sad volio da Čarobna knjiga objavi sve stripove. Znaš, postoje stripovi jednostavno koje volim što vidim da su oštampani, ali mi ih nikad ne bi oštampali, mislim, realno. Tako da
Naravno da, da postoji super i super što, što, što se na taj način širi cela scena, širi se čitalačka baza, zato što će više stripova, znači veću izloženost, veću vidljivost stripa u, za čitaoce, i takođe da, da je veća izbor. Veći izbor je prosto se nameće kao najbolja stvar za ovoliku količinu izdavača, znaš. Prosto postoje stripovi koje Čarovna knjiga ne bi objavila, koje ne bi objavio Darkwood, koje ne vidiš kao, ne znam, neko izdanje koje će objaviti neki drugi Vesel četvrtak, lupam, ali savršen za tog i tog izdavača, i super je što i taj strip ima šansu da se pojavi, znaš. Jer onda ti to rasterećuje na neki način i tebe kao izdavača, kao Čarovnu knjigu, znaš. Jer ako te neko pita da si ti jedini sad izdavač, lupam, i sad neko te davi, ovaj će ti reći, je, ti objavi ovo, ti objavi ovo, ti objavi ovo, ne možeš sve da objaviš, niti želiš sve da objaviš. Ovako možeš da kažeš, pa dobro, ali ima, evo, lupam, Komiko objavljuje stripove koje, u principu, mi nismo bili zainteresovani da objavimo, mislim. Mi objavljamo koje on neće da objavi, znaš, prosto, to je... Znaš, i Komiko i Bez nakobila postoji, i 300 čuda, i Lokomotiva, System Comics, Phoenix Press, mislim, super, i treba da bude. Mislim, naravno, postoje tu nekak preplitanje, postoje sukob interesa oko nekih naslova, naravno da postoje neki naslovi koje objavio drugi izdavač koje bi ja rado da sam objavio, da smo mi objavili. Postoje izdanja koje su objavili, a mi smo se, pre nego što su objavili, raspitivali za njih, pa su nam rekli, e, to je uzo neko drugi. Znaš, pa sam se smorio. Ovaj, ali naravno to je sve deo te igre koju zovemo izdavaštvo, i super, okej. Okay, treba da postoji tako, znaš. Plašim se da ne preopteretimo malo tržište u smislu da se zasiti i da nekako ugušimo plasman. Kako bih rekao, znaš, ono, eto ti imaš, lupam sad, evo, Delfi kao jedan bitan faktor u distribuciji stripova. Naš Aldelfi ima određen broj polica i ti sad ne možeš taj plasman da kažeš, e sad nemojte da, ne znam, se izlaže ovo ili da se izlaže ovo. Znaš, potrebno da se i stripovi budu izloženi. Ali onda se smanjuje onaj broj stripova koji može se staviti na lice i tako dalje. Ali dobro, to je stvar kojom se bave ljudi koji se bave distribucijom. Ja sam ono, imam tu opet sreću. Opet, taj moja check lista najomiljenijih zaduženja, ja se ne bavim distribucijom stripa. Ja samo se bavim stvaranjem lepote. Ti si bukvalno umetnik koji se bavi umetnošću. Dobro, a kako vidiš stanje na domaćoj strip sceni, u domaćoj produkciji? Pa pazi, domaće produkcije, mi imamo fantastične umetnike. To je činjenica, znaš. Imamo fantastične umetnike, ali nemamo domaću produkciju. To je paradoks. Ti naši umetnici rade za strane izdavače, to je realnost. Mislim, zato što tamo oni mogu da dobiju novac koji mi ovde ne možemo da im pružimo. I onda na neki način mi te domaće stripove, polu domaće stripove, odnosno stripove domaćih autora koji se objavljuju u inostranstvu, onda mi njih kupujemo od ovih drugih izdavača iz druge ruke, jel te? Ali opet i to je okej, okay. Mislim, bilo bi lepo da ti autori više rade autorska dela, ali njihova egzistencija je, mislim, to je najviše pitanje za autore, znaš, prosto ne mogu oni da kažu, e, sad ću, ne znam, da sedim i da crtam strip za svoju dušu koji ću objaviti u Srbiji, kada toga nema leba. Znaš, ne može da živi od toga, treba izdržavati ono, porodicu, treba platiti račune, treba sve to, sve to je sve razumem. S druge strane imaš veliki broj festivala, znači ono, ajde da pogledaš samo Beograd, ima El Salon Stripa i Thunder u Mandoru, pa onda imaš i festivale po drugim gradovima, znači imaš živu strip scenu, imaš ljude koji su zainteresovani da pokrenu taj način komunikacije, ali nekako mi se čini da izdavaštvo domaćih stripa se zasniva samo na tome, na entuzijazmu.
znači na entuzijazmu izdavača da trče za, mislim možda je nepravedno tu da govorim jer Čarobna knjiga se uglavnom bavi licencnim stripom, mislim ne uglavnom, 100%. Ovaj, ali ovi izdavači koji se bave domaćim stripom, oni znači svoje lično poznanstva, svoje lične veze, kontakte, pa i kredite na neki način, ispucavaju na to da prezentuju domaći strip koliko toliko, a opet to nekako najčešće nema toliku vidljivost, nema toliku prodornost do publike, odnosno više će se dece, klinaca uhvatiti mange, više će se ljudi uhvatiti za Batmana nego što će se uhvatiti, nažalost, za neki domaći strip. I sad tu vidim jedino mogućnost da vi, youtuberi i sad vaša, tvoja nova generacija, da promovišete što više domaći strip i da radite na tome, eto. Ali sam prebacio ovo. Mogu da kažem, baš što se mene tiče, da se trudim, ono. Ja mislim da ni za jedan domaći strip koji mi je došao do ruku, iako sam imao neki negativan ono, stav prema njemu, da jednostavno ono, nisam ubradio, da ne bi morao da kažem nešto loše. Dobro, šta sam sad hteo, sad si prebacio ovako loptu na mene i sad ne znam više šta je trebalo da bude sledeće pitanje. Dobro, rekao si Riddler do kraja godine, jel tako? To je plan, da, mislim, radi se. Riddler je izdanje koje bi trebalo stvarno da bude onako jedno reprezentativno izdanje tog stripa kako i zaslužuje. Ne znam, je se čitao ovaj, Subićevog Riddlera, ali mene je fascinirao tim grafičkim rešenjima nekim. Malo me uplašio kao urednika i kao deo izdavačke kuće koji treba sad radi te strip, kad sam vidio tu petu epizodu od šest koju je celu radio kao skup dnevnika Zagonetačevih, žvrljanje, cela epizoda je retuš. Znači tu sam rekao ono kao, brate, ko će ovo da uradi, ali imamo fenomenalnog prelomača koji je takav ono perfekcionista i radi je takve koske da prosto nekad mi je žao šta mu sve damo, ali siguran sam da će uspeti i tu će nam i Stevan malo pomoći oko nekih materijala i oko nekih saveta i tako. U kontaktu smo s njim naravno. Želimo da to izdanje bude, pošto to bi u principu trebalo bude među prvim evropskim izdanjima tog Zagonetača u toj knjižnoj formi, on je obiljen u Španiji u Sveščicama, ali ovo je ipak i Stevanova matična sredina i zaslužuje takav tretman, veći format i određene tehnikalije koje stvarno će da na najbolji način istaknu taj strip. Sad on je još tek u produkciji rada, tek se počinje, znači prelom i sve ostalo, tako da mislim prevedenje i lektorisan i to sve. Sad kreće onaj ozbiljan posao i za redakciju, odnosno za prelomača i urednika, tako da vidjet ćemo. Veoma sam onako uzbuđen šta će da, kako će to da izgleda i kako će na kraju finalni proizvod da izgleda, ali mislim da ćemo upriličiti nekoliko možda i prijatnih iznenađenja u tom stripu, tako da o tom potom, ali da, trebalo bi da stigne do kraja godine, planirano je za Stripomaniju, sad ako nas ta peta Sveščica ne ukanali sa nekim vremenskim rokom, sve bi trebalo da proteče kako treba, tako da, fenomenalan je strip, Dejno je napravio fantastičan scenarijo, Stevan je uradio, ja mislim, on je stvarno znao da je to njegov veliki proboj na američko tržište i uopšte kao strip umetnika i on je dao ne 100 nego 300% od sebe, znači ono u svakom pogledu impresivno izgleda i mislim da će i ovde publika to stvarno da ceni i da poštuje. Ja sam čitao samo prvu Sveščicu i uduševio sam se i rekao sam ono, ne mogu da čitam u elektronskoj formi, ne mogu da budim oči na
po ekranima, jednostavno sam znao da će, prevashodno zbog toga što je Subić radio, da će jednostavno da dođe na red, da to neko objavi od naših izdavača, i rešio sam da se strpim i da se čekam da to izađe, da ja to mogu da uzmem u ruke i da uživam u tome. I eto, Čarobna knjiga se prihvatila toga i ono, pričali smo i na Tandari Mandari da će to da bude u nekom većem ono, formatu, i to mi je apsolutno drago, jer je onaj crtež bolesno dobar, ono je jednostavno nešto što se ne sreće malte ne nigde na drugom mjestu. Dobro, ponovo ubrzavate malo sa Sandmanom, pošto je prošla ta problematika sa DC-em. Završili ste i Y, poslednjeg muškarca na zemlji. Da li možda možemo da očekujemo u nekoj budućnosti još neki Vertigo serijal? Pa svakako, mislim, pazi, ja sam prošle, ne ove, nego prošle Tandara Mandara smo imali onu tribinu o Sandmanu. Akcent je bio Sandman, i tad sam rekao kao, eto, mi ćemo završiti osnovni serijal do kraja 2023. I bukvalno, znači ono, par dana posle toga nas je dočekala ta informacija da oni bukvalno obustavljaju sve aktivnosti zbog tog spajanja sa Discoveryjem, i to je nas, to je trajalo i trajalo i trajalo. Oni su, ni to samo sa nama bio problem, to je sa celim svetom, znači bukvalno DC je kao kompanija stavljen na led ono, u tom trenutku dok se ne završi ta tranzicija. I čim su oni ono kao krenuli, mi smo nastavili sa Sandmanom, sa Batmanima i sa svim ostalim DC naslovima, znači izašli su tu i Supermani. I onda smo bili u fazonu kao, pa čekaj, ali mi smo rekli da će Sandman biti do kraja 2023. Onda smo rešili stvarno i da bude, mislim. Tako da, eto, izašli su 7 Sandmana, već je odštampano, a mi do kraja godine ćemo objaviti još 3. Tako da, to je sad, jel, najveći uz Riddlera i uz Batman Dylan Dog i još jednog Batmana kog isto treba očekivati. Sandman će biti ono udarna pesnica te stripomanije pred kraj godine, 3 Sandmana, i time će se stvarno završiti taj osnovni serijal, i ostaje nam samo 2 knjige za sledeću godinu, što znači da, eto, Čarobna knjiga je ipak se postarala da ja ne budem lažljivac na onoj Tandara Mandari prošle godine, već da stvarno završimo onako kako sam i obećao. Tako da, uvertira i Beskrajne noći za 2024. Sandman od 1 do 10 bit će kompletiran do ovog decembra. Dobro, to je još jedna dobra vest, ali treba da privodimo ovo kraju, pošto pričamo maltene 2 sata, znači evo, sat i 40 minuta. Ja imam onda za kraj ono malo leksikonskih pitanja, omiljeni crtač i omiljeni scenarista. Jedan, a? Po jedan. Po jedan, ne, pa pazi, crtač definitivno mi je omiljeni, moram priznati, Žiro crtica Mebius, ajde kao, eto, progurat ću 2 crtača, pošto je jedna ličnost, mislim jedna osoba, ali dve ličnosti. Eto, znači Žiro Mebius mi je omiljeni crtač, a omiljeni scenarista, sad moram da razmišljam, samo zato što želim da donesem dobru odluku. Pa ajde, bez ikakve ono želje da budem subjektivan, reći ću da mi je omiljeni scenarista upravo ali si me dočekao svojim pitanjem. Da, pazi, ono kao Zicer, i da kažeš je kao Alan Moore, znaš, ispadneš pametno društvo, znaš, ali opet neću da budem toliko banalan, znaš, i onda želim prosto da dam neki odgovor koji će da bude malo drugačiji, znaš. I tako da ono, ipak ću reći da mi je omiljeni scenarista, ajde nek bude Jeff Smith baš. Jer on jeste crtač i scenarista, ali je kao scenarista je izgradio jedan
predivan svet za mene i uspeo je sam Samcit da ga nastani likovima koji su me toliko uduševili kao najbolje avanturističko crtica humoristički serijal. Tako da eto, Bone kao najbolji scenario i Mebius Giro kao najbolji crtač. I zamislite šta bi se desilo da je nekad Giro nacrtao Bone. Dobro, ipak si uz malo muki uspio da odgovoriš na oba pitanja. Pa da, znaš, ali ima jedna tačka zašto me Jeff Smith toliko fascinira, znaš, to je jedno ono detaljčić prosto, ajde, kao smislio sve te likove, fenomenalno, mislim to isto uradio i, ne znam, i Barks je fenomenalan scenarista i, znaš, ali, i Goscinny, mislim, Goscinny u stvari, na kraju krajeva, on je fenomenalan scenarista, ono, i napravio tako divne priče humorističke. Ali Jeff Smith je kad je počeo da crta svoju strepčinu od 1300 strana, on je pre crtanja prve table nacrtao poslednju. Kapiraš? Poslednja tabla Bona je prva nacrtana. I on je imao tu tablu i to je bio smer u kom će on ići. I on je učinio sve da ostvari tu poslednju tablu koju je zamislio, znaš. I ta nekako tu vizionarstvo, ono, on je stremio, znači on je crto tog Bona ono deceniju i više, ono, ali uvek ima tu jednu tačku, ta rešenost, ta ono determined da dostigne taj cilj, to me fasciniralo. Dobro, hvala ti mnogo na ovom razgovoru, bilo je zadovoljstvo kao i uvek. Hvala tebi. Nadam se da te nisam udavio preterano ovim pitanjima. Nisi, hvala tebi na pozivu i bilo je veliko zadovoljstvo pričati. Hvala i publici koja je ostala do kraja s nama. Nadam se da ćemo nekim specifičnim povodom ponoviti ovakav razgovor za YouTube. I to je to. Vidimo se nekom sledećom prilikom. Pozdrav! Pozdrav!